Dobar dan, poštovani gledaoci. U ovom klipu bih se obratio konkretno kriznom štabu, bez ikakve kritike. Generalno revakcinisan sam građanin, evo sad ću to i da dokažem. Da ne bude da sam nešto slagao. Sve treba imati dokumentovano, evo ime, prezime, moj datum rođenja. Evo kad sam dobio prvu, kad sam dobio drugu vakcinu, 2.3.21. 23.3.21. Evo lepo ima ovde sve, sertifikat, znači još jednom, dokaz. Evo, da se vidi. Znači ja sam revakcinisan u martu. I ja sam već trebao primim treću dozu. Ja ću otići na treću dozu, nije problem. Sad ono što mene zabrinjava, da ljudi posle treće doze su dobili virus od nevakcinisanih građana, na primjer, da je to desilo se. Znam za jedan primjer, nije bitno koji. Kako je to moguće? Znači, zašto ovo pitam? Kao svaki normalan čovjek, ako je 72. bila variola vera, i ljudi su dobili jednu vakcinu i bili su trajno zaštićeni, ja sa 3 vakcine sam nezaštićen. Mislim, da li je ta vakcina protiv toga ili nije protiv toga? I to je prvo pitanje. Drugo pitanje je da li ću ja posle treće doze morati da uzimam i 4., i 5., i 6., i 7. ili ću imati trajnu zaštitu. Mene to zanima kao savesnog građanina koji se vakcinisao, poštujem i one ljude koji se nisu vakcinisali, to je sve stvar izbora. Znači ovaj klip nema nikakvu kritiku ni prema kriznom štabu, ni prema nevakcinisanim ljudima, ni da nešto imam protiv vakcinacija, samo pitam da li je posle treće doze trajna zaštita od koronavirusa, jer vidim da kod nekih ljudi nije, koliko će još puta trebati da se vakcinišem, to jest revakcinišem 7, 8, 10 puta, 20 puta, da li ova vakcina, kad će mi ova vakcina pružiti trajnu zaštitu? Eto, to je moje pitanje za krizni štab. I znam ja da su se i Lendl patike nekad pravile adidaske, 10 godina su trajale, danas se patike prave na 2 godine, kao i mobilni telefoni. Ako je zaštita od vakcine na pola godine, onda mislim, eto, ne znam ni ja, primit ću 50 vakcina u sebe i to je to, samo više da znamo da li je, koliko još doza treba da se primi ove COVID vakcine. Eto, pitanje konkretno za krizni štab.